s interaktivan film, eto, šta je za vas bio najveći izazov u celom tom ovom projektu koji je bio, pretpostavljam da vam je bio težak? Ja više mogu da pričam o svojim utiscima, pošto ja sam, ja nisam deo projekta, samo sam došao da podržim svoju koleginicu sa fakulteta, Branku. Pa da, kao što ste rekli, mislim da je ovo zaista jedinstven slučaj, ne samo kod nas, jer su ovakvi filmovi u stvari primer one čuvene teze da je u stvari autor umro, metaforički naravno, u tom smislu da svaki gledalac konstruiše svoju priču. Evo, Branka je rekla koliko ovde ima mogućnosti, tako da uopšte taj neki vid interakcije koji bi se održao, da kažem, u domenu filma fikcija, a da ne ode u igrice uopšte ili tako nešto, to je zaista retko. Tako da u tom smislu je, čestitam Branki, bilo je jako zanimljivo i zabavno gledati, pogotovo u bioskopu. Ja ne, mislim da niko nije napravio ovakav događaj interaktivnog filma u bioskopu na ovaj način da publika može da glasa preko smart telefona koji će izbor šta će da se desi dalje. Eto. Eto, imali ste u ovom ostvarenju, igrala je i Eva Ras. Kako ste uspeli da se dogovorite sa Evom Ras i kako je ona reagovala kad ste ponudili da je igra u vašem filmu? Eva Ras je Brankin film, pa je ona, to je više pitanje za nju, ali ja mogu da kažem i svoje neke vizure, pošto sam ja radio sa Evom Raz, da je ona strašno talentovana i isto je vrlo specifična glumica koja je igrala u dosta projekata, između ostalog, ja sam imao te sreće da je režiram u jednom svom kratkom filmu, 9 dana, i mislim da je zaista ona pravi dragulj, i da je Branka isto tako zaista srećna što je mogla da ima u filmu i mislim da je savršeno glumila baku, nadam se da se i Branka slaže.